Ajmo ovako. Mislio sam za početak da se podsjetimo starog koda, šta on to uopšte radi i da vidimo kako to rade tipovi u C++-u i to ima nekakve veze i sa funkcijama, pa ćemo vidjeti kako sve to zajedno se umiksa, da kažemo. Ja, vidjeli smo da možemo i van ovog maina da promjenjive deklarišemo. Možemo i funkcije, to je ono čemu ćemo se baviti danas. Moramo napisati bar ovo int main minimum. To je main funkcija, je ona koja će se pozvati kad se naš program pozove. I onda smo vidjeli da imamo neke, da se zove proste tipove, neke malo složenije tipove, jel, ova klasa, jel, i vidjeli smo da vektor je nešto što zovemo template. Vidjet ćemo vremenom šta je i to template. I doći ćemo i do toga na kraju. Ne danas, ali vektor je ono kada zamislite niz, to je nama vektor u C++-u i može biti određenih tipova. Mi u njega možemo svašta da trpamo. I sad vidimo ovdje da guta ove integere, a guta i ove floatove. Zato što float zna da prebaci jedno integer u float, zna da konvertuje. Onda smo se bavili petljama vezanim za, pa ajde da kažemo, obradu elemenata vektora. Sad mi ih nešto ne obrađujemo ovdje fantastično fino, ali evo, mogli bismo da, ne znam, svaku vrednost povećamo za 3,8. Lupio sam. Ali, ovako se obrađuje vektor, mora imati neku for petlju. Vidjeli smo da auto može da bude bilo koji tip, ali jednom kad postane neki tip, ne može da se menja. I vidjeli smo neke alternativne sintakse za petlju, ajde tako da kažem. Gde mi sa ovim ovde ne znamo nikad koji po redu smo mi ovde u petlji, ali ako nam ta informacija ne treba, ova for petlja je malo kompaktnija za čitanje barem. Ako nam treba da znamo i koji smo po redu, onda mislim da moramo ovako. Sve zavisi od problema koji se rešava, jel? I vidjeli smo da imamo resize i clear na vektorima. Zapravo clear imamo i kod stringa. I to se jednom postoji čitava jedna grupa tipova u C++-u koja se zove kontejneri. Vektor i string su jedan tip takvih kontejnera. E sad, aj čisto da vidimo šta se tu dešavalo. Ja sam ovo iskompilirao. U međuvremenu vidimo da ispišemo svakakve stvari i sada mi možemo da pretpostavimo da nam je ovo ona prva, kako se zove, prva petlja u kodu. Ovo nam je ona druga petlja, jel, alternativni način zapisivanja, i vidimo resize i clear kako rade na vektoru i na stringu. Jel, to nam je ovo ovdje. E
sada, sada bi volio da počnem iz početka, pa da nazovemo to ovako. Bila je zamjerka jedna da se ne vidi prva linija ponekad na Twitchu, pa ću se truditi da je u kodu uvek prva linija ovo include your stream. Isto, ne morate se ni pitati šta je. E sad, ja ne volim kad je namespace odmah. Ovo je način da vi, na primjer, ne morate da pišete nego možete da pišete ovako. Da, sad mi se on ovdje buni da ne valja, jel? Ali jel, da možete da sklonite ovo STD. Međutim, ako imate više ovih namespace-ova, nije baš najčistije šta će tu, odakle se poziva, pa onda se preporučuje da se ne koristi ovo using namespace osim u veoma specifičnim varijantama, a pričat ću i o tome. Četak, recimo da hoćemo ovakav jedan program i recimo da želimo da razbijemo razbijemo program malo. Najgluplja funkcija ikada. Recimo, hoćemo da napišemo jednu funkciju koja nam rešava deo problema i deo ćemo onda u mainu, jel? I nju pišemo ovako i pozivamo je ovako. Dobro. Ajmo da vidimo šta će to da proizvede. Pa ću onda i da objasnim kod šta tu sve ima, na što treba obratiti pažnju. Jel? Imamo najgluplju funkciju koja je kao print, samo svaki put kad je pozovemo ispiše something, ovo out znate od ranije. Ovo je oznaka za novi red i ovako pišemo funkciju. I sad print something, svaka funkcija mora imati vrednost koju vraća, a ako ne vraća vrednost onda se zove void. Vidite da ovdje nema nikakav return. Ovdje da sam napisao, na primjer, sad return 1, jel buni se kako bi ja trebao da ili prilagodim funkciju, da kažem tip koji ona vraća je recimo integer, ili ovo ovdje nema smisla, ovdje return. Greška. Elem, kada funkcija treba nešto da uradi i to je to, onda je ovaj tip koji vam treba void, praznina, ništa. I ovako se sad poziva funkcija iz maina, jel? Jedna funkcija može da ima, jel, taj tip koji vraća i može da ima nula ili više argumenata. Ali ajde da napišemo neku drugu funkciju, podjednako glupavu. Evo, recimo, ovo će da vraća. Ovo će da vraća integer i uzet će dva integera i reći return i plus j. Ok. Podjednako je bezvezno. Ali sada da vam skrenem pažnju na ovo. Možete da uradite. Zašto može auto da se piše uopšte? Jednako sam. Ajde, 1 i 2.
Pošto je ranije deklarisano da ova Saberi funkcija vraća integer, onda compiler zna iz toga da će ovo rezultat morati biti integer i onda ovo auto radi. Zato što povezat će sam compiler tipove, pa ne moramo mi. Radi je za mnogo kompleksnije tipove, ali na ovom je nivou svaka funkcija vraća neki tip ili void i na osnovu toga ovaj auto zna šta će rezultat da postane. Aj samo da ništati da... Ovako, da je neiskorišćen i mi sad kad ovo probamo da dobijemo, jel rezultat je 3, gled čude, ja znam da je 1 plus 2, 3. Ali šta se ovdje događa, mi ovdje vraćamo neku vrednost. Ta vrednost je, zašto kažemo vraćamo, zato što je to return pa ta vrednost. Imamo dva argumenta i ti argumenti isto imaju tipove, kao što imaju i funkcije. I oni ne mogu da imaju void, oni baš moraju da budu vrednost. Međutim, ono što argumenti mogu da imaju su takozvane defaultne vrednosti. Pritom morate prvo da napišete ove koje nemaju defaultne vrednosti, a onda ove koje imaju. Što znači defaultna vrednost? To znači realno da ćete zapisati ovako. I onda to znači to znači da ukoliko ovdje, pošto imate dva argumenta i drugi je opcioni u smislu da ukoliko ga ne date, defaultna vrednost mu je 3, to znači da ove dve forme rade ovako. Da li dam oba argumenta ili dam samo jedan, to radi i radi tako što ako je jot zadato, onda ga koristi, ako ne, reci da je 3. Zato je jel defaultno, kao ako mi ništa ne uradimo, onda po defaultu ima vrednost 3. Jel? I sad vidimo da to radi na ovaj način. Jel? Dobili smo ono što očekujemo. Ono što je bitno, na što bi ja skrenuo pažnju, su ti tipovi u funkcijama, jel? Oni će nam biti bitni. E sada, zamislimo da ova Saberi poziva ovu something, ovu print something, a print something poziva Saberi. Jedna ne bi znala gde je druga, zato što je, jel, nije, kada mi ovdje koristimo, jel, ovo mora, ovo ne mora. Pa, ajde, to je ovako. Ja vidimo sad i ovdje da mi vrište use of undeclared. I u momentu kada mi ovo pozivamo, da, stvarno Saberi nije deklarisano. Ono što se obično radi je da kažemo ovako, ajde ti deklariši ove funkcije. Na jedno mjesto, kakav je njihov potpis, ja mislim. Onda ispravim da je dobro, pa ću vam odmah ispričati šta je. Evo ovako. Vi kažete, ok, negde će postojati ove dve funkcije. Ja sam ih, napisat ću ih kasnije, samo veruj mi. Postoje ove dve funkcije
I ovdje su, ajde ovako se bolje vidi, i ovo su njihovi takozvani potpisi, ili ti broj argumenata, tipovi koje funkcija vraća. To su tri stvari. I onda možemo bilo gdje da napišemo pre i posle maina, nebitno je, mi možemo da napišemo ove dve funkcije i kompajler će sam vezati ovo ovdje saberi sa ovim ovdje saberi. Skonta će da je to jedno te isto i povezat će u celinu, da kažem. Ovo se koriste da vi, na primjer, ne biste morali da znate šta koja funkcija poziva, kojim redosledom to sad treba, nego nabrojite funkcije koje vam treba i dole ih ovdje implementirate i onda vas ne zanima redosled. E sad, neću to pokazati ovaj put, ali je fora je u tome da možete da izdvojite ovo u jedan fajl, ovo u drugi fajl i onda da kao i ovaj gore io stream da vi to inkludujete i onda koristite u mailu. To malo prevazilazi ovo za danas, ali svakako će biti tematika jer lepa postavka projekta je bitna. Bitna za snalaženje, onda brže kontakte gdje šta povezujete, celine i fajlove. U svakom slučaju, ovo je ideja da vi možete, ovo se zove deklaracija, da vi možete deklaraciju funkcije odvojiti od definicije te iste funkcije. E sada, sve je ovo divno, međutim, tipovi, ajmo ovako, sad striktno gledamo tipove. Pa, kažem, imamo integer, imamo float, imamo char, imamo ajde, neke koje smo radili. Ovo čak nije ni tip, striktno govoreći ovo je template, ali za sada smatramo da su template isto tipovi. Kad dođemo do toga objasnit ću u čemu je razlika. Imamo ovdje još nekakvih tipova koje bi mogli pomenuti, ali nije toliko bitno. Zašto pominjem tipove je zato što želimo da pomenemo zapravo ovako nešto. To je ono s čim želimo danas malo da se poigramo, da vidimo kako to radi. Ajde za sada, evo reći ćemo, napravit ćemo neku klasu. Znači imati public, ajmo ovako, int x, posle svake klase ide ovako tačka zarez. I za sada, samo zapamtite da treba staviti public pa sve ostalo. Posle ćemo mi imati i protected i private, ali za sada želimo stvari da su nam veoma jednostavne i sve ćemo stavljati u public. I svaka klasa je tip. Compiler razlikuje različite klase kao što različite tipove razlikuje. Međutim, klase mogu
da budu, da nasleđuju jedna drugu, tako da mogu da budu i rođaci i malo kompleksnije odnose mogu da imaju nego ove proste tipovi. I sad mi ako želimo ono što se kaže instanca ili ti objekat ove klase, možemo da kažemo klasa K i pod K imamo ovo x koje smo rekli da je integer. Imamo ovako. Ok. I možemo da kažemo k tačka x jednako k tačka x. Sad ću za sekund objasniti šta želim da ilustrujem. Samo zapamtimo otprilike ove tri linije, da ova kaže napravi promenljivu k ovog tipa, tačnije klase k. Pod tom klasom znam da imam x koji je integer, u njega stavi, znači pod tim objektom promenljiva x postavi je na 1 i onda printamo, jel, da vidimo da li smo dobro uradili. Eto, ako ne znate da programirate, onda se ovo desi. Razdvajanje u različite fajlove ćemo raditi poprilično skoro, tako da ću ja za sad da ostavim ovo ovako, da mi imamo manje koda, očigledno ja ovde nisam baš upućen šta se događa, ali jel, ovako je, k od x nam je 1 kao što smo očekivali. I onda možemo uslovno rečeno da smatramo da je nama klasa skup nekih drugih promenljivih. I za sada ono što smo videli to i jest. Jel, ovde možemo da stavimo neki float f, možemo da stavimo string s, pardon, float string, treba raditi. Jel, i mi onda možemo njih da koristimo na 5, k.s jednako neki novi. I samo da vidimo da nam se kompajler neće buniti, program ne puca, odlično. Možemo da smatramo da nam je klasa jedna grupisana, da grupiše promenjive, ali možemo isto tako da pišemo pod njom i funkcije. I onda kao da nam klasa grupiše određeni broj promenljivih i funkcija u jednu celinu. Inače, zašto se zove klasa? Zato što je kao klasa objekata, klasa promenljivih. Jel sve, ja da sam rekao ovde i klasa, mogu bi posle svega ovoga, ja mislim. Da uradimo ovo. Jer su, da kažemo, iste klase, istog tipa, ove dve kao promenljive, ali su te promenljive složene, jel, nisu kao integer, nego sad vidimo da jedna klasa ima pod sobom integer, float i string, kao ona čini jedan složeniji podatak. E sad, čemu bi ovo služilo?
Pa, šta ja znam. Ajde, mogli bi da kažemo ovako, godi se, šta ovo da bude? Ovo nek bude ime, jel da? I ovo bi mogao da bude čovek. Okej. Okay. U stvari, ajde da ja to ipak napišem u novu klasu. Ja se izvinjam. Znači, mi možemo imati više klasa, naravno. I sad jedan čovjek, šta ima? Public. Ima int godište. Ajde, napravimo namjerno da je ovako kao ova gornja klasa, pa ćemo napraviti da je malo bolje što se tiče neke logike. Jel? Ovo baš nije najlogičnija organizacija, jel, čoveka kao apstrakcija, nije baš najadekvatnije, ali ajde sad da kažemo, ovako ćemo da krenemo pa ćemo da vidimo dalje. E sad, kažemo da imamo to. Evo, čovek. I možemo da kažemo, na primer, da čovek funkciju koja vraća void ili ti ništa ne vraća, koja kaže, puh, spavaj. I isto važi kao za funkcije, za obične funkcije, jel, i izdvajanje deklaracije i definicije, jel, ili te ono, može da se napiše ovako, a negde drugde da implementiramo, ali pošto je ovo tutorial, da bude sve na jednom mestu, mi ćemo ovde sve da implementiramo i kaže, na primjer, slova. Najviše volim. Jel? I sad mi kažemo čovi, spavaj. Sad će taj čovjek da spava. Šta to nama znači spava? Jel, dobijemo još jedan izlaz. Pošto bilo je zanimljivo kad sam ja učio C++, pokažem ovako neki tekst svojoj majci koja je insistirala da vidi šta ja to učim mesecima i ono, avav, mau, mau, nešto. Bez veze. Jel? Tako da, bitno je da znamo šta nama ovo sad znači, jeste super, izbacio neki string na ekran, ali iza se kriju klase, kriju se ovi, o Bože, nisam htio ovo da uradim. Kriju se neki, jel, tip, void, ova klasa koja ima nešto u sebi, grupiše te neke promenljive i funkcije. I sad kažemo, ajde da izmislimo neku funkciju. Šta da radi? Recimo da nam vrati godište puta visina, evo sada izmišljam. Samo da ima veze sa ovim promenljivim koji su isto u klasi, ali da ova funkcija ima veze sa njima, da nešto radi sa njima. I sad kažemo, a ne znam ti nija kako da nazovem. Ajde neka proporcija. I ta funkcija nek vrati visina podeljeno sa godištem. Ne znam, bi se ovo ikako moglo nazvati, da ne kažem.
ova proporcija, ali eto, vraća jedan float koji je visina podeljena sa godište koji je integer i vrati nam neku vrednost. Mi sad želimo prvo da kažemo čovina visina je, evo ne znam, 180.3. To je stvarno float. I čova je godišta. Evo neke. To mi je bilo pod rukom. Dobro. I sada mi kada pozovemo Bogamo ovine proporcije su ok. Aha, pardon. Prvo nazvao sam ga proporcija, drugo, to je funkcija, mora da se pozove, a poziva se sa ovim zagradama okruglim. I sad neke čovine proporcije su ovako kako nam je već ispalo. Šta želim ja da pokažem je da ako uzmemo novog čoveka, evo, čova i ova. I ova visina jednako, evo, i ova će biti jako visok. Ova godište i neka je mladolik. Kažem onda ovako. Isto ovo nam printaj. Šta sad ja ovdje želim da ilustrujem? Da svaki objekat ima svoje vrednosti. Znači, ove visina i godište su vezane za objekat koji se nam ovdje zove Jova, a ta Jova je tipa čovjek. Isto, jel? Čova i Jova. I mi to na ovaj način postižemo. Što u ovaj deo gdje je klasa, deklarišemo te promjenjive i onda deklarišemo i definišemo u stvari, ako biste baš striktno, ali napišemo funkcije koje su deo iste te klase. I onda kad god mi pozovemo ovaj objekat tačka pa neka funkcija, ona će operisati direktno nad ovim promjenjivim, svaka nad svojim. Jel? I zato se to nazvalo klasa, jer je to klasa promjenjivih, kao tip promjenjivih, jel? Ali tip već postoji, jel? Tipove imamo. Tip, jel, te neke promjenjive koja nama treba, koji može da učini razne stvari. Sad mi smo ovdje zagrebali tek klasu. Ne bi se nešto puno upuštao u to što je klasa, samo je kompleksnija malo priča. I da bi objasnio još jedan aspekt klase koju sam želeo da objasnim, moram da objasnim prvo pointer, pokazivač,
kako kome draže. I ajde da krenemo sa jednostavnim pokazivačem, jel? Mi imamo ovako int i jednako 1. Ali možemo da kažemo da je integer ovako zvezda p i kao pokazivač na i. I za sada ajde samo da ga deklarišemo. Naravno, nama on kaže da je ovaj, i pi neiskorišćeno. Ovaj, i ono što možemo da uradimo je, ovo sa pointerima nikad nije jednostavno, pa hajde, probat ću malo da idem polako koliko ja umem. Ovaj, ovako. Ova sintaksa je validna i sada šta ovo nama zapravo govori? I je prava promenljiva, ona je gde stoji ova vrednost, ovaj 1, a pointer na i ili ovaj pi je ona je isto tako promenljiva, ali broj koji stoji u njoj nije ovaj 1 kao vrednost, nego je adresa u memoriji gde je ovo i. Znači, adresa u memoriji promenljive je ovo ampersand ili i, sada ga ne zove i, bez veze, ampersand i je adresa u memoriji gde se to i nalazi. A ako kažemo da je nama int zvezda ili int pokazivač tip promenljive, on prima ovakve ovakve adrese. Šta to nama znači? Ajmo, uvek je nekako zgodan, barem na početku. Sad hoću da demonstriram da ovo će biti isti broj. Jel da? Čak se i format radikalno razlikuje. Zašto? Zato što pi pokazuje na adresu gde je i, a na toj adresi je upisan broj 1. To je, ne znam, ako uzmete da vam je memorija 5 i kažete na lokaciji 5 se nalazi sa ukusom višnje. Ukus višnje je vrednost, a 5 je lokacija, ono, pointer, gde je to u pezu. Jel? Ako pretpostavite, na primjer, da u pezu imaju različite ukuse ili ne znam šta god da ima, da je kutija bombonica koja ima različite bombonice u sebi, vi kažete peta je od višnje, treća je od maline i tako neka. To je analogija koja meni padne na pamet kada razmišljam o promenljivoj i o adresi promenljive ili te pointeru na promenljivu. To su ove dve stvari. E sad, ako bismo hteli kroz pi da dođemo do vrednosti, kažemo, ok, idi sad, ova vrednost pi sadrži neku adresu i ova zvezda pre nje kaže, idi sad ti na onu adresu i vrati koja je vrednost. Jel? Ne zanima me, jel ovo je kao da kažete, ovdje se htio dodati. Kada je adresa u pitanju, to je kao da kažete dajte mi petu bombonicu. A ovo je kao da kažete dajte mi bombonicu od višnje u neku ruku. Jer ovo će, ovo sa zvezdom će da vrati vrednost, a ne adresu. To znači
Kanalda ya ne umem. Aha, evo ga. Možda nisam bio sačuo. U svakom slučaju, ono kako se to zove je da preko pointera dođemo do vrednosti, a ne preko promenljive. Tome služi ovaj zvezdica ova. E sada, ono što želim da kažem je da tipovi, da promenljive mogu biti jel tipovi ili klase sa jedne strane, ili sa druge strane mogu biti pokazivači na te iste tipove ili klase. To znači da mi možemo da imamo pokazivač na integer, a možemo isto tako da imamo pokazivač na čovu. Da kažemo ovako čovek, pc, evo, pokazivač čovek, možemo da imamo ovako. Ok, ovo će sada kompajler da pojede, jel ništa nam se novo neće desiti, pošto ništa ne radimo sa njim, ali više recimo ne možemo ovo da koristimo. Šta imamo, visina jednako 190. Jel, ovo ne može više da se koristi. Čak nam kaže da trebali bi da koristimo ovo minus manje veće, jel, ili ti ovo nam je zapravo rekao da treba da se koristi. Međutim, ni ovo nije dovoljno. Ove. Zašto? Zato što nije inicijalizovano. Ali ajde da vidimo šta se desi kada znamo da pointer nije inicijalizovan. Dobro. Mislio sam da će ovo da rihne, ali kanda ne mora. Ok. Kada pointer nije inicijalizovan, svašta se može desiti. Zato što sećate se da sam rekao da ili se možda i ne sećate, da sam rekao da promenljiva kad se ovdje deklariše, na primjer ovaj, pa ajde da sam napisao ovako, int j, ovo j će da zauzima neku memoriju, bit će na nekoj adresi, i na toj adresi već nešto postoji. Možda od prethodnog izvršavanja programa, ili, jel, postoji u svakom slučaju neki niz nula i jedinica, od integer je 32 bita, pa će jel 32 je 0 jedinica biti u nizu. I ako ga štampamo, to će biti neki bezvezni broj. Jel, šta god da se našlo tada u memoriji. E, isto je i ovaj pc. Pc je u suštini jel, koliko imate, to se kaže koliko imate reč računara, toliko je velik pointer. Šta to znači reč računara? Je ono 32-bitan, 64-bitan, 8-bitan, kakav već. Većina računara koje mi danas koristimo je 64-bitnih. Tako da znamo da će integer da zauzme 32 bita, pc će da zauzme 64 bita. Svaki pointer će zapravo da zauzme 64 bita, ali ono na memoriji na koju on pokazuje može biti veći ili manji. Jer je integer, na primjer, 32-bitnije i onda kad mi saberemo sve ovdje, float je valjda 64-bitni, ne znam, string nema ni pojma koliko velik, i onda će čovjek kao promenljiva, kao tip, biti velik koliko sve njegove ove promenljive zajedno. Funkcije se ne računaju drugačije. Storuju pa se ne računaju. E sad, zašto vam ovo pričam? Zato što ovom pc može da bude negde na neki segment memorije pokazivač i ovo visina kada se 190 pretvori u 32 bita, to je 32 neke nule i jedinice koje će da se upišu boga pitaj gde.
najlepši primjer ili najgori primjer, zavisi kako to posmatrate, u ove, koji profesori vole da daju, ovo PC će slučajno da pokazuje na driver za disk i onda ćete vi ovim da kažete ok, obriši mi sve. Ovo je 190 je ovaj, kako se zove, pošto imaju op kodove, šta treba da se uradi, 190 je op kod, obriši mi sve. Naravno, ne postoji takav op kod i sad ovo je poprilično izmišljen primjer, ali je ovaj, treba da razmišljate tako, ako je neinicijalizovan pointer, taj boga pite šta se događa. Da bi bio inicijalizovan, mi treba da kažemo new čovjek. I ove zagrade može, ne mora, ali ja volim da ih pišem zato što mi je onda uniformno, uvijek ih pišem, pa ove ne razmišljam. Vidjet ćemo šta to tačno znači, ove, veoma uskoro. Samo ovo je način da se, kako kažemo, ako radimo sa pointerima, mi moramo da alociramo i dealociramo memoriju. Ako radimo sa promjenjivima, onda se sama memorija za nas alocira i dealocira. Šta znači dealocira? Jel, ovo sa new je alokacija, sa delete je brisanje. Ove, obzirom kako računare rade, alokacija znači rezerviši sad u memoriji određeni segment koliko je ovaj čovjek velik, i početak te memorije gdje počinje, pošto ovaj PC ovdje zna kog je on tipa i zna koliko je taj tip velik, on drži u sebi samo informaciju gdje je početak te memorije, a možda je čovjek velik nekoliko bajta, nekoliko kilobajta, otko znam, nebitno je, ali sam tip govori koliko je to veliko, a pokazivač govori gdje počinje. Jel? Tako funkcioniš pointeri. Primetit ćete da ovdje nemam ni new, ni ovaj, delete. Razlog je zato što pokazujem na postojeću promjenljivu, a koja je stvarno, što bi se reklo, promjenljiva, a nije promjenljiva pokazivačkog tipa. Ovaj, i onda će ona sama da radi memory management, kako sam rekao već ranije. Ona će da sama da alocira memoriju i dealocira memoriju. Zašto znači ovo za nas? Mi smo realno mogli i bez ovog ovdje, ovog delete pc, zato što na izlazu iz maina, Na izlazu iz programa, što se kaže, program će da počisti za sobom. Šta god je zauzeo, to će da se čisti, to se briše iz memorije, proglašava se slobodnim parčetom memorije. Međutim, treba brisati zato što vi ćete najvjerovatnije kada pišete neki C++ program, M koristiti pointere, M će ti pointeri biti u nekim funkcijama koje neće ovako biti main, nego će biti negdje. I onda kad se ona završi, nije kad se završi funkcija, pointer se obriše, nego kad se završi program, obriše se pointer. I onda ako zamislite, na primjer, da učitavate slike, vama svaka slika onda ostane u memoriji ako ne uradite ovo delete ovdje ovako. Iako vi kažete, ja mogu da kažem ovdje i pc jednako nju čovjek, jel, ovako. I onda se ovdje je ranije pc pokazivao, ta informacija se izgubila, ali se memorija nije obrisala. Ja još uvijek imam to u memoriji, samo ne znam, ne znam gdje. Mislim, može da se dođe do toga, ali hoću da kažem, poenta je da ako za svaki new nemate delete, obično ne radite nešto dobro. To je, jel, napravi i skloni.
jer ovaj, ako je to, kako kažem, u funkcijama koje nisu main, onda kad se završi ta funkcija, ostaće nam ovaj, ono što je ovo new alociralo. Ovaj, tako da možemo, ne znam, evo sad za običan program za pregledanje slika, ako skontamo da je jedna slika oko, ne znam, lupiću megabajt, pogledate 10 slika, zauzeli ste 10 megabajta u memoriji, što bez veze. Nego pogledate jednu, da alocirate drugu i uvek 1 megabajt koristite memoriju. Jel? Ovo, ili nemate nju stalno, nego u ovo, u ovaj PC stalno trpate. Ove, postoji ovo sakta. Ove, samo jednom uradite nju i samo jednom na kraju delete, a između koristite od tog objekta promenljive i funkcije, to je sasvim isto legalno za korišćenje. Ovo je legalna tehnika. Vidite da ovdje ima čovjek zvezda jednako njom čovjek. To je malo postane naporno za pisanje. Ove, i mislim da jedna ovakva sintaksa koju C++ omogućava automatski skonta kog tipa treba da je PC. A PC znamo zato što je s desne strane ovaj new čovjek, new pa klasa uvek vraća pokazivač na tu klasu. Jel? I iz toga ovaj auto PC zna kog tipa da mu bude ovaj PC. Jel C++ uvek mora da zna tip, to je zagarantovano. Možda on može ovako automatski da se dedukuje iz desne strane jednakosti, ali mora uvek da postoji, ovaj, da je određen tip. Ovaj. I ovo je glavna razlika kada koristimo pointer na ovaj objekat i kada koristimo sam objekat. U objektu ide objekat tačka pa visina, a ovdje ide objekat, pa ovo kao pokaziv, tamo je. Da znamo onda da je pokazivač, tamo je, jel, visina. Ovaj PC kao pokazivač ima ovaj način pristupanja svojim, kako Ameri to zovu, members, članovima. Jel, sad, da li su članovi funkcije ili su članovi, ako kažemo visina i šta smo, godište, tako to smo postavili, ajde ovako, onda možemo, ako želimo funkciju, da pozovemo iz... iz pointera na objekat. Ako želimo da pozovemo funkciju, onda isto tako ima ovaj kao pokazivač i ime funkcije najnormalnije, kao što je to ovdje bilo kod ovog ovakvog objekta. I onda kažemo ovako. I vidimo sad PC proporcije su sasvim nešto treće. Jel, nisu ni čovine ni ovine. E, zašto je to zgodno? Zašto su pointeri zgodni? Posebno na objekte? Zato što vi možete, ovaj čovjek zauzima, može ovdje da zauzima jako veliku količinu podataka. Ovo recimo string može da bude veliko, na primjer. Ili šta god vi stavite u njega. I onda kažete, da, ali on će meni da treba samo jako kratko vrijeme. Pa ajde, napravi ga, alociraj ga u memoriji, uradi s njim šta hoćeš i nikad više mi neće trebati, pa ga obriši. Jel? A mi ovo i ot
držimo u memoriji dok god nam se ne završi program. I onda je možda zgodnije, možda je praktičnije sa strane optimizacije da vi imate pointer na podatak. A i postoje, ako su ti te klase velike, evo neka je ta slika, kao što sam pomenuo, pa je sad, ne znam, megabajt u memoriji, vi kada kažete jedna promenljiva jednako druga promenljiva i te promenljive nisu pokazivači, onda se sadržaj jedne promenljive prekopira u drugu. I da vi ne biste želeli, neki put ne želite da kopirate kao što su te slike, ne želite da kopirate podatak, nego možda pravite pregledač slika, vi samo želite da pointer preusmerite na sliku koju trenutno treba izbaciti na ekran. Ne treba da prekopirate ceo megabajt, to je bez veze. Tako je da pokazivač služi nekoj optimizaciji, optimalnijem radu sa velikim strukturama. Da vi samo 64 bita pomerite jedne promenljive umjesto megabajta neke druge promenljive. Da, inače kada pričamo o C++-u, bitovi i bajtovi su bitni. Jedan bajt ima 8 bita, što znači da 64-bitni podatak ima 8 bajtova. 64 podeljeno sa 8, koliko je veličina bajta. Zato kažemo da je integer 32-bitni ili ti da zauzima 4 bajta, a pokazivači na 64-bitnim arhitekturama su 64-bitni, jel? Odatle im i ime, da ne baš, ali jako smo blizu ako kažemo da im odatle ime 64-bitni računari, što znači 8 bajta u memoriji zauzima. I onda kažemo manipulacija pointerima kao 8 bajta koji se promene u memoriji je mnogo jeftinija operacija po procesor nego da mi izdrlja neki megabajt ili možda 10 megabajt. Pa je, jel, nije nula, ali se jako smanjilo na nekih 8 bajata. A 64 bita obično, mislim, zato su nazvani tako, računari znaju da obrade u jednoj instrukciji. I ja bih za danas lagano završavao. Ovo je malo apstrakcije za apsorbovati. Ne pretpostavljam da je ovo jednostavno, tako da ne bih dalje širio priču i stigli smo do onoga što sam hteo, a to je da pomenemo, znači kao zaključak za danas je da imamo tipove koji su prosti, to su ovo su primjeri nekih prostih tipova, jel, integer, float, char. Imamo neke klase koje su nama već ponuđene, to je recimo ova string, imamo neke klase koje mi pišemo i imamo template klasa kao što je vektor, o kojima ćemo mnogo kasnije pričati. Ono što je bitno da jednom kada napravimo ili te deklarišemo promenljivu, ona ima jedan tip koji ne može da se menja. Pored promenljivih, tip imaju i funkcije i argumenti funkcija. I kada je nešto klase, evo recimo klase čovjek, onda kažemo da je to tipa klase čovjek, a kada je nešto pokazivač na čovjeka kao PC,
onda kažemo da je ovaj pokazivač na objekat tipa čovjek. To je, to bi bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji i pogledajte prethodni video za opis gdje je okačeno materijal sa prošlog časa, zapravo sve ove rezultate ću objavljivati na jednom mjestu, pa pogledajte gdje je to. Hvala na pažnji i doviđenja.